Raške, čestitam. Ipak je sve drugačije kad se ti vratiš. Ja se nadam da si oporavio, da si dobro sad. Pa, hajde da kažem da sam kako dobro. Se mora. Da. Pa pre nego što počnem bilo šta da, da pričam, ja bih se zahvalio publici, pošto nekako uvek mi to na kraju i izbrzam se i zaboravim i ne znam, evo, sad bih se zahvalio za ovih 5 godina publici, stvarno su najbolji, igrali smo dobro, borbeno, na početku smo malo na početku. Da, u početku smo malo slabije ušli, ne znam, dešava nam se to, jednostavno takva smo ekipa, trudimo se da to poboljšamo, da to krene malo bolje. I evo, dobra utakmica. Ali dobro, u nastavku nije više bile padova. Nije, što je najbitnije, eto, najveći naš neki problem da imamo taj neki period kada igramo dobro i kada padamo. Ovu utakmicu smo odigrali konstantno do kraja i čistito bi ekipi Sloge na dobroj utakmici. Dobra ekipa. Sve je bilo dobro. Sve je bilo lepo. Raške, još bolje ti želim, zdravlje, samo napred.